Smo raspoložene naravno za vežbanje, pokazat ćemo danas vežbice za stomak. Krećemo vedrena. Znači stopala su blizu zadnjice, šake ćemo staviti ispod glave i krećemo. Lagano odižemo karlicu i gornji deo tela. Koliko možemo, koliko nam prija. Bitno je da se napomene da se šakama drži glava, da se ne vuče, odnosno da brada uvek bude na istoj udaljenosti od grudi. Odižemo lopatice, uvlačimo karlicu, lagana vežba, ali vrlo lepo se steže stomak. Gore je izdah, zato što je gore teži deo pokreta, gore je napor. Idemo još 4, gore izdah, 3, još 2, 1, ok. Sad ćemo raditi vežbicu za bočni deo stomaka. Ruke ispružene, odnosno desna ruka iznad glave, leva je pored tela i odižemo se u stranu da bi se angažovao bočni deo stomaka, odnosno mišići, rotatori, kičme, znači vrlo bitni mišići koji moraju biti jaki. Gore je izdah, dole udah, izdah uvek ide na usta, udah na nos. Idemo još 4, 3, odlično, 2, znači slobodno se popenjemo na lakat, bit će nam lakše. Ok, dobro je promena. Znači leva ruka iznad glave, druga pored i krećemo gore izdah, dole udah. Znači podignite se koliko vam prija. Idemo još 4, gore izdah, dole udah. Još 1, može? Odlično, dobro je. Sada ćemo da radimo vežbicu koja angažuje donji pripoj, znači ide ka gornjem, ruke se mogu staviti pored tela ili ispod tela. Također glava može i ne mora da bude podignuta. Evo Vedrana pokazuje sa spuštenom glavom, ja ću podignutom. Noge pod 45 stepeni u odnosu na pod i blago se odiže karlica. Slobodno se rukama možemo odgurnuti. Još 4. Gore noge izdah. Još 1. Odlično, dobro je. Ostaćemo u sličnom položaju. Naizmenično pete do poda. Kod ove vežbice je dobro, ova vežbica baš prija zato što se isteže zadnja loža, a lepo se zateže stomak. Lagana je, a opet stomak se lepo zateže, lepo rade mišići. Izdah, udah, izdah, udah. Idemo još 2, još 1. Odlično. Dobro je. I još jedna vežbica za kraj gde će se angažovati ceo stomak. Noge su pod pravim uglom kolena, ruke ispružene i gore kratak pokret. Izdah. Svom snagom, sad za kraj, sam finiš. Da se jako angažuju mišići stomaka. Gore je izdah. Još 4, još 3, još 2, još 1. Naravno, istegnemo stomak, istegnemo celo telo, duboko udahnemo, izdahnemo i to bi bilo sve od nas. Vidimo se. Eto, vidjeli ste